Ćao ljudi, evo čist dokaz da ovaj lik, ja ne znam šta on više hoće, ono znači, ali ajde, ono, čist dokaz da lik ima neki stvarno problem, ono. Opet mi proziva Ćaleta i spominje ga i opet nešto fazno, ne znam šta mu se dešava, ja kupio sebi telefon, kupio sebi monitor, on to proziva, da neće možda sad da kaže da sam i to skamo nekog i ukro ili šta već, ne znam, ali verujem da će nešto slično reći toga s obzirom da mnogo, mnogo laže. Evo, znači opet mi vređa oci i sve ostalo, sad pogledajte u nastavku ovog videa šta je spala to sad opet sve. Neka izvređa, svaka mu čast, znači svi jedan aplauz za njega, ovo treba, svaka čast, znači, ja ne znam šta, ono, treba da kupim telefon i ono, da ga krijem od svih, da niko ne zna da sam kupio telefon i monitor od 144 Hz, da on dođe kao fazon flexa kako ima skupni telefon, skupni monitor i ostalo, a ovamo fazon kuka kako nema para i kako mu treba pare za televizor, ja ne znam, ali braćima, ovo je strašno, nemam šta da, evo, čak i moja mačka ovamo, znači ne znam šta da kaže, znači počela da jede kutu, znači kraj, ovo je dno dna, uživajte na to. Pravo svoji folira, mislima me doziva, svake noći kumiram, predoziram zbog nje. Pravo svoji folira, mislima me doziva, svake noći kumiram, predoziram zbog nje. Ali je besan, brata. Ja mislim da je besan, da. Kaža vam, ljudi moji. Buraz, kupio sam dva telefona, brate. Kako je? Po 250 evra, znači to je 100 evra, 500 evra. I još monitor sam platio 25. Brate, ja Netflixam, brate, samo ono, brate, sam izbacio video, šta? Što je on besan zbog toga? Ne znam. Vidja i mali, moje 300. Lavno si mu rekao avava. Nego. Samo što nije krenuo da laje. Samo što nije krenuo da plače. Nemaš olike fanbase, slušaj ga fanbase. Kaži, napiši mu, niko te ne voli. Zašto lažeš? Dugam šta će? Jebe sad. Ali je besan. Idi, nemaš da stane. Šta mi je, rekao mi da sam siromah u glavi, au. Niko te ne voli. Ne, ne, napiši mu. Ne, nego nemoj da vređeš decu. Zašto vređeš decu? Napiši mu samo zašto vređeš decu. I dalje ti svijede poruke. U Indiji, da te jebu, Kinezi, jer se vide moje poruke, vrate, au kuras. Napiši, pitaj ga, zašto si vređao dolarovog oca? I tagaj ga, da vidimo šta će da kaže. Nema veze, napiši zašto si vređao dolarovog bolesnog oca. Evo, napisao mu je Krog Jemer zašto si vređao dolarovog oca. Spalato, sad misliš o zdravlju, a vređao si mu oca. Napiši mu i ti, pitaj ga i ti, brat. Obriso ti je poruke, brat.
Veze nam takali mu ga majke. E, ali ovaj Kro Gamer. Dobar je, dobar je. Ali zašto mu ne odgovara na poruku što je vređe? Ignoriše pa će da ga banuje. Evo, pročitaj. Neće vidi, neće da govori pička. Što ne odgovoriš? Znam. Nije još odgovorio on. Brate, nije. Nije obrisao. Sad će obrisat. Ima da obrisao da se pravi lud. Pička. I moji obrisao poruku. Stari, mene možda i banao čak. Ne vidjeti se poruke, ja ih ne vidim. Ozbiljno ne ideš? Da, ne vidim tvoje poruke. Pička, banao me. Kaka, pin. A nije mi odgovorio, banao me. To da mi ja još nešto napijem. To da mi nije banao. Spalili smo raketu, idemo skupit novu. Čekaj, da smo skupili novu. Brate, poslao sam mu dve poruke zreda. Znači, nikom se nikom. Šta kaže? Kaže da ti ništa nije rekao za Ćavrta, nego da je rekao da si... Da? Šta Kenja, brata, ili lik? Nisam čuo šta je rekao, brate, imam sliku, bura, znam da je pisao poruke, brate, da je pričao na streamu, šta Kenja, šta kaže da nije? Čekaj, nazad, au, brate, pa ja sam nazad skroz, au, vidi da je stream, au, stani. Oko 40 sekundi ti je zvonio. Minus 40. 40 sekundi ti je zvonio. Dobro, gledam. Pička. Obrisao je poruke, brate. Ja, kako. Nisam ja nikog vređao oca, samo dolarovog oca. I nisu ga dali. A to... Koliko Kenja lik, brate? Au, bravo, svaka čast za ovog lika. Svaka čast za ovog lika. Ajmo svi dislike, znači, ima klipano, braćo, vidjeli ste slike, znači sve rekao, svi se sve znamo, znači haos, ovaj lik, brate, toliki patetički lažao, znači njega treba upaliti. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika.